Šta hoću da vam kažem? Ovo je šesta subota, ne interesuju me komentari. Ja sam pre neki dan, bila je ovde ministarka Vujović, zaštita životne sredine. Ja sam rekao da je u pitanju i bukvalno zaštita životne sredine. Dao sam joj snimak razgovora sa pukovnikom Aleksićem ovde i dao sam da prosledi ministarki Zorane Mihajlović. Sve to, ona je ministarka energetika, to znate. Dakle, to je moj sledeći korak. U ponedeljak ću pitati Vladana Vasića, za neki dan će sednica Skupštine. Da li će za tu sednicu, s obzirom na onu odluku, jednoglasnu odluku odbornika da se upute pisma, da li su dobili odgovor i šta će kazati odbornicima i narodu povodom tih pisama. Eto, to su dva detalja koja ja želim da objavim, da vam kažem, da poručim, i to bi otprilike bila moja poruka šesta odavde sa ovog mesta, kako ga ja zovem, kanal Velike vode.